Stigli smo juče na odredište. Bili smo danas ceo dan na plaži. Sad smo večerali i malo šetamo. Nada plače, hoće u bazen. To je jedino dete koje vole da pliva i koje ne bi izlazilo iz vode. Jel te, to je moje dete. Najviše Nadu i mamu opominju da izađu iz vode i da malo odmore. Evo, uživamo. Javljamo se. Znači, ovo je prvi dan. Vidjet ćemo kako ćemo provesti narednih 9 dana i na šta će da liči ovaj video. Ostajemo da vidimo i da zabeležimo ovu avanturu. Šta imaš to, Nada? Sprinkles. Sprinkles. Evo, ovdje smo našli dobar sladoled. Nada voli sladoled? Da. Imaš lijepu frizuru, Nado? Da. Si to danas pravila? Da. Da, na plaži smo našli jednu ženu koja plete ove kikice i normalno da prvog dana moramo sve da probamo. To je to, pazi, vidi. Ništa, super. Tato, šta ti jedeš? Mango. A ti, Nado, koji je tvoj ukus? Da. Nado, koji je tvoj ukus? A čim šta jedem? Ja da probam ovo mango. Ali ovo jagodu. Nado, koji je tvoj ukus? Jagoda. Jagoda, ti najviše voliš jagodu? Da. Tvoj jagoda je baš lepo. Je lepša tatina jagoda ili tvoja jagoda? Tatina, naravno. Da, i moja. A i tvoja lepa, okej. Okay. Šta radiš, Mili? Ćao. Ćao, jedeš čips? Da, jede. Do je, mali. Mali ješa. Da, mali ješa. Mali ješa spava. Da, mali ješa spava. Da, popodnevna dremka, evo nas na plaži, drugi dan odmora. Mama, uživamo. Polako, neka ga nek spava. Voda je danas prelepa, manji su talasi, dosta je čistija nego juče i sunce nije toliko jako, pa smo odlučili da budemo ceo dan na plaži. Evo sad je vrijeme popodnevne dremke. Uživamo, odmaramo, da vam se javimo kako izgleda ovaj naš drugi dan odmora. Ćao, Mili! Ćao, Vaso. Mama, vi znate gdje je park? Znamo gdje je park. Okay. Idemo u park. U park idemo. Evo je u parkuć. To je za YouTube. To je za YouTube. Hoćeš da kažeš nešto za YouTube? Mami se uzeti. A? Vas je problem. A reklamiraš sebe? U što si opasan? A? Ajde, kako ti se zove YouTube kanal, kaži. Može u opisu. A? Može u opisu. U opisu da ostavim? Da, neće neki da čuju. Neće neki da čuju, okej, okay, ostavit ću u opisu, ajde ti reci. I kako izgleda? Moraš da naučiš da reklamiraš sebe. A? Kako ti se zove YouTube kanal, kaži. Ajde, minuti idu. Mama, ne sramota. Sramota te, zašto? Ne zove se smiješno, baš se cool zove. Basket the Great? Nije, kako je? Ajde, reci mi. Basket Pro Max. Ja sam to da kažem. Aleksa, jel ti pratiš Basket Pro Max? Da. Da, super. Ko želi da podrži Vasin profil? Znači, Basket Pro Max. Šta treba? Like, share.
Okej. Okay. Još ćeš se, ćeš se zahvališ. Lupi sam. Aha, ćeš da kažeš hvala. Ajde, moram da pogovorim. Hvala svima koji me za... Ajde, reci, reci. Eto, super. A sad idemo u šetnju. Gde si, Ješo? Budiš se zabavno. Ćao. Ješo! Super je park, dole je pesak. Ovdje je isto lep materijal, lepo je obezbjeđeno za decu. Da mogu lepo da idu. Ješo je bos. Nada i Aleksa na klackalici. Mili? Da vidimo šta radi Mili. Ćao! Šta imaš? A? To konjić? Da, vidi ga, džiha, džiha, četiri noge. Da se ljuškamo, ajde. I zauzeto, čekaj red. Čekamo red, važi. Polako. Ajde, mama ga čeka. Tri, četiri, sad. Ajde. Pusti se. Bravo. Bravo je vreme, hoćeš još? Ljuljam! Bravo! Park je veoma lepo opremljen, zatvoren je sa svih strana. Postoje čak i vrata koja se možete verovati ili ne, zatvaraju. Postoje i kante. Ostavi to, to je nečije, nemoj da diraš. Stvari koje nisu tvoje ne diraš. Postoje čak tri kante za smeće. Ljudi koji su pravili ovaj park su zaista razmišljali i o potrebama deteta, a i o potrebama roditelja. Svaka čast. Ovako nešto nema u našem gradu. A verujem da nije mnogo teško napraviti jedan ovako park za decu. Evo, ljuljaške su sve tu, sve četiri ljuljaške su u funkciji u Kraljevu. I ako postoji mjesto za četiri ljuljaške, eventualno jedna, na jednu možete da se ljuljate. Prezadovoljna sam. Verujem da ćemo svako večer decu ovdje voditi u park. Današnji dan smo započeli doručkom, posle toga smo bili na plaži ceo dan i evo sad kako smo se vratili s plaže, bilo je tuširanje, spremanje i došli smo ovdje u park malo da se deca zabave, malo da promijenimo rutinu i super nam je. Moram priznati, do sad kako smo došli, veoma sam zadovoljna i smeštajem i boravkom na plaži i grad je jako lep i pristupačno je sve. Gdje god krenemo možemo kolicima i ovaj park smo novi otkrili i zaista ovo je super za decu, dobra zabava. Ima za svakog ponešto i za roditelje i za decu i za parove, mislim čak i za ove sredovečnim godinama, prelepo, prelepo mjesto za odmor. U pozadini lokalni tim igra mali fudbal, dobar fudbal se igra i na ovim amaterskim terenima. Toliko za danas od nas. Pozdravljamo vas. Mislim da će ovo da bude prvi video sa odmora. Tako sam nekako razmišljala da podelim možda video u po tri dana. Prva tri dana, pa posle druga tri dana, trećina, da zabeležim kako nam je protekao odmor ovdje u Grčkoj. Da gledamo malo fudbal.